ako ti vidim uspeh, na kraju krajeva treba budeš srećna jer si dobar igrač i velike muke su imali naši, a to za ustave. Na kraju samo jedan gol razlike, mi smo počeli dobro, pa ste vi okrenuli 5-1, ste imali jedna ravnopravna utakmica u kojoj ste isto i vi mogli da dobijete kao i oni. Tebi čestitam za odličnu igru. Jeste očekivali će biti ovako tu? Vi ste na tabeli komšike, da tako kažem. Da, znali smo da će biti teško, ali nismo ni kompletni, trudili smo se koliko smo mogli. To sreće bila naklonjena više vama. Šta je presudilo? Čini mi se da su naše igrale veoma snažno odbrani jedno vreme. Pa mi nismo imali pogotovo dovoljno... na tebi. Pa dobro, ali malo tehničke greške, malo mlade baš ekipa i onda... Mogu te čitaju stalno kad igraš, pogotovo pivoti, te lopte koje im daješ ili je li ekipa u igre? Vidio sam sve to. Pa ne znam, ja sam dosta uigrana sa mojim devojkama i stvarno su dobre. Stalno u ovoj ekipi ili si igrala i u drugim ekipima? U drugim, ovaj sam od leta, ali... A odakle si? Dobro treniramo baš i onda, iz Beograda. Samo kako se zoveš? Kristina. I nemoj suze, nikad suze. Tako, osmeh u sportu i sve će biti u redu. Evo ti ruka. Bravo.